Dobro jutro ekipa, 5:30 je, ja ću pokušat snimit svoj prvi vlog, ićemo gore. Trenutno smo na Kornatima, pokušat ću uhvatiti izlazak sunca ako uspijem. Idem se spremit. Evo, stigao sam do malog mula od broda sa bordom, voda, ovo sranje, šunjalice, ima mnogo maslina, pa idemo tamo gore da dočekamo sunce. I rekao mi je moj kolega mornar Nikola, kako bi ga ja zvao Koljo, da su preko neke ovce, pa ćemo i njih pozdraviti ako uspijemo. E sad kojim ćemo putem, malo je zajebano, ajmo tu da. Kis, malo sam stao sa snimanjem, jer sam u tolkoj banani sa multimedijom, da imam premalo memorije na mobicu za snimanje. A mislim da će ovo potrajati, jer ovo je strašno gdje idem. Mislim da će biti puno lakše. Sad se sjećam ko neki planinar, bog te nas. Nam pojma. Idem probati uz ovo kamenje se popest, rekao mi je Kolja, my friend. Da će biti puno lakše tuda, jer se on si jučer mučio. Še išao po jakom suncu, zavezuje majicu oko glave, bio je ko neki taliban. Samo nadam da nema nikakvih zmijurina. Ako ima, počet ću vrištat. Nemo mi bilo dobro, bog te. Evo vamo ćemo. Opa. A lijeva ili desna strana po ovom? Puno do gore, ali nema ni malo bome, vre. Legenda moja. Da bi naređe po ovom kamenju hodao. Ne znam, hoću s lijeve ili s desne strane. Mislim da je pametnije s lijeve, ali... Kao pa ne bude to bilo naporno, kaj briješ ti. Evo kaj nebu. Sve su to neki rizici i patnje koje se prolaze da bi došli do jednog opasnog pogleda, ja mislim, koji za sad već krov. Da ćemo vidjeti šta dalje nosi. Gledam u pod da mi ne izlazi neka živina. Ono mi ne bi bilo dobro. Koliko je, 6:10 je, nisam stigao na izlazak sunca, što se prespavao prvo dva alarma, jer sam klošar, sve uvijek prespavam. Jako sam prestao kasno na posao, što je jedna jako bitna stavka. Jebate, ja sam se uzdao, uzlihao jebate. Tak, na ovo sam se odlučio društvo, jer fakat više ne znam kaj bi radio na ovom brodu. To neko slobodno vrijeme koje imam. Kaj idem ja malo počet snimat? Bog te, mogu pokazat svima gdje sam bio, šta sam vidio, šta sam radio. Rekao, ovako ću najlakše. I tak razmišljam. Ovo ono, rekao, ajde snimat ću, pa kad se vratim svima ću mi pokazat. Pa sam onda još 2 dana, 5 dana, 1 dana razmišljao. Rekao, a kako ja to ne bi stavio na internet, pa da svi vide. Pa onda rekao, jebote,
na Instagramu, Facebooku, možda ne bom imao ono kako se mi ne mre dugo stavljati, tako neš, nisam baš neki od toga, ali učim. I rekao, ajmo otvoriti taj kanal jebeni. Tak napravio ja kanal, napravio sve. Onako tjedan danas stojim niš. Kaj da snimam? I onda sam tak razmišljao. Kaj opisivat ću gradova? I tako sam krenuo s Makarskom. Imam cijeli materijal, manje više. Ali, znam ja sad to dobro složit. Ne želim da loše izgleda. Tako da će mi trebati malo vremena da mi moj Pegzi pomogne, to pokaže kako ide za početak, pa da mogu ja to kasnije sam, a dotad ako idem snimit neki vlog. Ovo je već malo ozbiljnija stvar, znaš. Imam još 20 minuta snimanja, legende moje. Viće Nikola, treba će ti sat vremena. Kita sat vremena. Di si bio dok je lampa kondiciju teso? Legendo. Ne znam jel mi se... Jel se kolega Ivo... Ivo ministar, direktor. Veteran nad veteranima, ne znam, je lusto. Jel me gleda kako se verem. Vidite ti je brodić. Ovo je stvarno. Još malo ozbiljnija priča. Svaki 5 metara malo jači pogled. Znači na Kornatima smo. Ne znam točno koji je ovo otočić. Kažem, nisam imao interneta. Ni da proučim malo Kornatima. Da vam malo ispričam o Kornatima. Jer smo na Kornatima i nema interneta. Pa se snađi, druže. Priče gluposti, eto. Hajmo malo meni. Sad ide climbing. Blizu sam, a tako daleko. Taj ću tati na kojoj sam hraćao kretenu. Opa. Znači zajbancija. Bez ruku. Igram se životom. Grdnim životom. Evo. Šta je ovo? Jebem ti majku. Ajmo vamo. Viš ovo. Kako da ja sad idem stanem na ovo? Kako da ti verujem? Gdje su ovce, Nikola? Jebeš me. Grda igranka. Eno ovce. Ovce. Evo kad ja imam ovaj jadni mobitel. Ovčice. Dobro je, nije me lago. Sad se spuštat, popet penjat, ne bi baš radi ovce, još će pobić od mene. Jer su ovce. Vidi one da se gore još popesa.
legenda moja. I bi da imam vremena nekog, kad se već moram vratiti na doručak. Bog brod, kaj maj. Ajmo regom još, ajmo. Be. Više i be. Be kornati. Mislim da nemam di gore šta dalje raditi, jer ako odem po ovom se penjat, što nije nikako stabilno. Grunčko, kruška dole i ćao. Ali ovako je odličan pogled, čić. Zašto moram umanjivati se, ne znam ni sam. Zato što nije pogledina, krv. Nego ono, aj, može proći. Vidi ovcića. Ovdje! Nadam se da ih čujete. Evo brod, kapetane, malo ću ti ovaj reklamirat Amorenu. Kad ta ćeš to platit? Fini kornati. Naime, imao sam namjeru i plivat. Ali, nisam imao vremena da ovu stvarčicu dovedem u red, a riskirat jedan jedini telefon koji sad imam i koji je tako loš za snimanje. Ne mogu to nikako, ljudi. Ne znam šta bi vam još rekao. Ja ću jednu zapalit sad. Koliko god bilo to nezdravo i nesportski, ali je gušt. Pope se ovako ovdje i zapalit. Ali imam ide staviti kamericu da me snima, a da bude to u dure. Ne bi baš rekao. Al, pokušat ćemo. Vidi, vidi. Valjda se vidim, nemam pojma. Pogled se sad, jebi ga ne vidi, sad ćete malo mene gledat. Pušim. Tak, ekipa, mislim da... da ću čak napraviti neka dobra videa. Ovo je jedan od prvih, pa ono... kome će se dat slušat, slušat će ko neće. I taj će vjerojatno. Pa ćemo vidjeti šta dalje, ali ništa, ja dok ispušim, ja se spuštam dole, vjerojatno me morica već pri kraju, a vi društvo uživajte i do svitanja, do svitanja! Uf, evo još jednom ovčice da pogledate. Be, be. Još malo i kornate. Budite mi pozdravljeni. Ćao.